Telo mi je dobar prijatelj o kojem brinem s ljubavlju. Opraštam sebi što se u prošlosti nisam lepo ponašala prema svom telu. Postupala sam najbolje što sam mogla, s obzirom na razumevanje i znanje koje sam tada imala. Sada brinem o sebi tako što se negujem najboljim proizvodima koje život nudi. Dajem svom telu sve što mu treba da bi ga dovela do optimalnog zdravlja. S radošću jedem hranljive namirnice. Pijem mnogo prirodne, čiste vode. Neprekidno pronalazim nove, zabavne načine za vežbanje. Volim svaki deo svoga tela, spolja i iznutra. Sada biram spokojne, harmonične misli, pune ljubavi, koje stvaraju atmosferu punu sklada u kojoj žive ćelije mog tela. Ja sam u skladu sa svakim delom tela. Telo mi je dobar prijatelj o kojem brinem s ljubavlju. Ja se hranim i negujem. Odmaram se. Lepo spavam. Budim se s radošću. Život je dobar i ja uživam u njemu. I to je tako. Dok menjam svoje misli, menja se svet oko mene. Koji god problem da se javi, on potiče od načina razmišljanja, a način razmišljanja može se promeniti. Možda vam se svi problemi sa kojima se rvete i borite čini stvarnim. Ipak, koliko god je situacija teška, to je samo spoljašnji rezultat ili posljedica razmišljanja. Ako ne znate kakve vam misli stvaraju probleme, sada ste na pravom mjestu, jer je ova knjiga osmišljena da bi vam pomogla u tome. Razmislite o svojim problemima. Zapitajte se, kakvim mislima stvaram ove okolnosti? Ako sednete i u tišini postavite sebi ovo pitanje, inteligencija u vama pokazat će vam odgovor. Otvaram nova vrata životu. Stojite u hodniku života, a iza vas su mnoga zatvorena vrata. Vrata predstavljaju ono što više ne mislite i ne izgovarate, vaša nekadašnja iskustva. Pred vama je beskrajan hodnik vrata i svaka od njih vode do novog iskustva. Zamislite da idete napred i otvarate vrata divnih iskustava kakva želite da doživite. Zamislite kako otvarate vrata radosti, spokoja, isceljenja, bogatstva i ljubavi. Vrata razumevanja, saosećanja i oproštaja. Vrata slobode. Vrata samopouzdanja i svesti o sopstvenoj vrednosti. Vrata ljubavi prema sebi. Sve je tu pred vama. Koje ćete vrata prvo otvoriti? Verujte da vas intuicija vodi onako kako je za vas najbolje radi širenja vašeg duhovnog razvoja. Nije važno koja vrata otvorite, a koja zatvorite. Uvek ste bezbedni. Ispunjena sam u svim životnim aspektima. Naučite da primate sa zahvalnošću. Naučite da prihvatate, jer univerzum shvata našu prijemčivost kao nešto više od razmene dobara. Veliki deo naših problema potiče od nemogućnosti da primamo. Umemo da dajemo, ali ne umemo da primamo. Kada vam neko nešto pokloni, nasmešite se i zahvalite. Ako kažete, nije mi dobar broj ili ne volim ovu boju, garantuje vam da od te osobe više nikada ništa nećete dobiti. Prihvatite poklon graciozno,
Ako vama ne odgovara, dajte ga nekome ko će ga koristiti. Želimo da budemo zahvalni za ono što imamo kako bismo privukli više dobra. Ako se usresredimo na nedostatak, privući ćemo oskudicu. Ako smo u dugovima, treba da oprostimo sebi, ako ne, da prekoravamo sebe. Treba da se koncentrišemo na otplatu duga afirmacijama i vizualizacijama. Povezujem se sa blagom u sebi. Zađite u sebe i promenite svoj način razmišljanja. Povežite se sa blagom u sebi i iskoristite ga. Kada se povežemo sa blagom u sebi, doprinosimo životu veličanstvenošću svog bića. Povezujte se sa blagom u sebi svakoga dana. Ponašajte se prema sebi kao prema posebnoj osobi ili dragom prijatelju. Jednom nedeljno izvedite sebe na sastanak. Neka vam to pređe u naviku. Idite u restoran, u bioskop, u muzej ili se posvetite sportu koji volite. Doterajte se za taj izlazak. Jedite iz najboljih tanjira. Obucite najlepšu odeću. Nemojte čuvati lepe stvari za društvo. Budite sami sebi društvo. Častite sebe nečim. Razmazite se. Budite zahvalni životu. Učinite nekome uslugu. Platite putarinu za automobil koji stoji iza vas na naplatnoj rampi. U javnom toaletu očistite za sobom. Neka sledeća osoba zategne toalet u boljem stanju nego što ste ga vi zatekli. Pokupite đubra na plaži ili u parku. Recite nekome koliko vam znači. Čitajte usamljenoj starijoj osobi. Zadovoljniji smo kada drugima činimo usluge. Cenim prekrasni svet u kojem živim. Zemlja je mudra majka puna ljubavi. Obezbeđuje nam sve što bismo ikada mogli poželjeti. Brine o svim našim potrebama. Imamo vodu, hranu, vazduh i društvo. Imamo bezbroj životinskih vrsta, sorti biljaka, raznih riba, a pred očima nam se prostire neopisiva lepota. Poslednjih godina ružno smo se poneli prema svojoj planeti. Koristimo svoje dragocene resurse. Ako nastavimo da zatrpavamo planetu đubretom, nećemo imati gde da živimo. Posvetila sam se brizi za unapređenje života na ovoj planeti. Misli su mi čiste, usresređene i pune ljubavi. Kad god mi se ukaže prilika, učinim nekome uslugu. Recikliram, pravim kompost i negujem organsku baštu, poboljšavajući kvalitet zemljišta na taj način, jer ovo je moja planeta i ja pomažem da postane bolje mesto za život. Svakog dana provodim određeno vreme u tišini, zamišljajući da u svetu vlada mir. Zamišljam da nam je životna sredina čista i zdrava. Zamišljam kako vlade svih država sveta zajedno odlučuju o svojim budžetima i kako pravedno raspoređuju novac. Zamišljam kako svi ljudi na planeti otvaraju svoje srce i um, zajedno stvarajući svet u kojem nam je bezbedno da volimo jedni i druge. Moguće je. Počinje od mene. Ja imam moć. Dočekajte novi dan sa ljubavlju raširenih ruku. Osjetite svoju moć. Osjetite moć svog daha. Osjetite moć svog glasa. Osjetite moć svoje ljubavi. Osjetite moć
svog oproštaja. Osjetite moć svoje spremnosti da se promenite. Vi ste divni. Vi ste božansko veličanstveno biće. Zaslužujete sve što je dobro. Ne nešto dobro, već sve što je dobro. Osjetite svoju moć i pomirite se sa njom, jer vi ste bezbedni.